Gospodine Šarčeviću, dakle, ne možemo gledati da je nešto profitabilno ili ne. Gospodine Šarčeviću, dalje moguće razvijeti društvenu i kritičku svest zapravo ukoliko, evo sad, opet ne dođemo u konflikt. Ja moram da vam kažem da je ovakva emisija promašaj da mi ovako ozbiljnim temama govorimo na po 2-3 minuta. Znate, prosto je to nelogično. Ja ne mogu da vam kažem bit stvari. Znači, ja radim u svojim privatnim školama koji imam upravo međunarodni maturu, IB gimnaziju. I znam svakako prvo šta je gimnazija. A s druge strane, morate imati politiku, kolega iz Hrvatske je rekao lepo koliko procenta imaju gimnazijalaca, koliko srednji stručni. Mi smo imali skoro 70% učenika srednje stručni. 20% smo imali gimnazije i 10% za trogodišnje. I s čemu to vodi? Ko donosi obrazne politike? Znači, mi smo uveli dualne modele, napravili sobstveni model. Znači, jeste vi zadovoljni tim dualnim modelom? Pa da vam kažem, vrlo je žilav, vrlo fleksibilan. Prve godine imao 400 učenika, druge 4,5, ove godine 7400. Mnogi kritikuju i kažu da su... Pa mnogi kritikuju kao kad je politička priča u pitanju. Da su mladi ljudi izrabljeni na taj način. Pa znam, te priče sam slušao. To je sve tendencijozno što vi radite. Što ne idete u Švajcarsku pa kažete njima to isto, oni bi vam se smejali. Ajde govorimo o gimnazijama. Znači, cilj je bio strategije koje treba da sad završi svoje dejstvo, znači 20. godine, 40% gimnazijalaca. I šta mislite, zašto prethodna tele kabineti nisu to uradili? Znači, nije mrdala. Evo, mi smo došli na 28. Jer ja smatram da je gimnazija škola koja daje najbolje i kritičko mišljenje i sveukupno obrazovanje i treba da vodi ka studijama najviše. Znači, smanjili smo onaj deo vezan srednje stručno. Takođe su aktualne medicinske škole. Ali ne možete smanjiti kvote upisa zato što će neko otići. Ostaćete vi bez tog kadra. Znači, država mora da planira neke stvari i to ne može idealno da planira. Ali, ako smo mi počeli reformu upravo gimnazije, jer ova gimnazija u Srbiji je neka koju sam ja učio pre 40 godine više. Znači, to nije ni naša, to je neka rusko-francuska. Znači, svi su učestvovali u anketi, čak i profesori prve, znate, da ne mogu biti iznenađeni. Kad smo rekli da fali izbornost, mi smo stavili da deca do 3. i 4. godine biraju imenje. Pa ne možete im prekinuti, znači, površni ste. Znači, u Hrvatskoj ljudi imaju 8-9 godina, znači, državne mature. Mi tek uvodimo. Dobro, uvek kaskamo za njima, to je nekako. Sad ćemo da idemo u Hrvatskoj. Jeste vi nešto hteli ili da možemo da idemo? Ja sam htio, vidim da ste vi u Beogradu nešto ovako uzburkani. Ne moramo, možemo ispustiti malo tenzije. Pa zato što ste vi prijateljski ovde dobrodošli, kolegica, a ja sam ovde kao... To uopšte nije istina, mi razgovaramo o obrazovanju. Nepoželjna osoba. Ja da sam znao da akav tok... Mislim, ja samo sedim ovde zbog vas i kolegice. Inače, zbog gostoljubivosti domaćina sam trebao da odem već. Pa dobro. A sad ja ću vam reći da ste vi tendenci za došli u N1, da bi sada napljuvali N1. Ja ću upravo da ostanem i da odem. Izvinuću se kolegama i to ću da uradim ovog časa. Ako ja mogu ovako, ako ja mogu hladno. Vi ste bre čudo televizije. A zato što ste vi došli tendenciju za tako da razgovarate na N1 televiziji. Ja bih zamolila gospodina ministra iz Srbije da ostane s nama. Molim vas lijepo da razmijenimo neke iskustva. Evo, kolege vas zovu da se vratite da bi se razmenili mišljenja. Evo, ako mogu, ja isto pozivam gospodina Šarčevića, kolegu, da dođe. Evo, gospodin Šarčević, pozivaju se. Ako nećete sa mnom da razgovarate, možete sa kolegom. Pa da. Dobro, mislim, ova emisija je dijaloškog tipa, kao što svi znaju, i trebalo bi da razvija, evo, kritičku svest i kod svih nas. Gospodin ministar je uzeo sebi za pravo da ode, mi ne možemo da ga silom vratimo. Mislim da moramo imati barem minimum neke kulture komunikacije i da iznesemo ovu emisiju valjano, jer u suštini predstavljamo građane svojih zemalja. Naravno, evo, sad šta da radimo, tako je kako, ja ću...